Dobrodošli! Danas pravimo nešto što svojim mirisom ispuni ceo dom i okupi porodicu oko stola. Pridružite nam se i pogledajte kako nastaje ovo domaće zadovoljstvo. Danas pravimo domaći hleb. Potrebno nam je 450 g brašna, 1 prašak za pecivo, 1/2 kašike soli, 1 kašika ulja, i 225 ml tople vode. Sve sastojke dobro izmešamo, a zatim umesimo testo dok ne postane ujednačeno. Rernu zagrejemo na 200 stepeni. Testo oblikujemo po želji, prebacimo u pleh i pečemo oko 20 minuta. Kada je gotovo, ostavimo ga nekoliko minuta da se prohladi. A onda dolazi najlepši deo. Miris koji ispuni ceo dom i zaloga i domaćeg hleba. Možete li da pogodite koje voće je glavni sastojak ovog kolača koji vas čeka u sljedećem videu iz playliste Kuvamo?